U Srbiji se danas nizom manifestacija obeležava Dan pobede. 9. maja 1945. godine kapitulacijom nacističke Nemačke okončan je drugi svetski rat u Evropi. 9. maj se od tada obeležava kao Dan pobede. Polaganjem venaca ovaj datum obeležen je i u opštini Mladenovac. Podsećamo, 9. maj slavi se i kao Dan Evrope.